Ja sam Stefan Koković, sada je 12 časova, ja sam se probudio pre 15 minuta i snimamo video. Ja sam veoma srećan i zadovoljan zbog toga, ja se nadam da ću konačno i dobiti diplomu, pa da ću moći da malo više i pričam o tome kao diplomirani grafički dizajner. Pored toga što volim da budem iza kamere, jer to mi je i posao i profesija, toliko isto volim da budem i ispred kamere, jer da. Da li si zadovoljan izložbom kako Ja sam prezadovoljan na ovoj svom izložbom jer je bilo dosta medijski propraćeno i nekako je sve bilo na mesto, ja sam imao tu neku tenziju da će to sve da bude tako. A što se tiče mojih trenutnih projekata, ima ih toliko na što su ljudi navikli kad sam imao pitanje da ih bude baš dosta. I što se tiče medija i muzike i fotografije, tako da ja aktivno radim na tome, na ovoj godini počeva super što se mene tiče i nadam se da će vam postaviti, to sam ti rekao.